I to ste bre ljudi, evo nas ponovo u Matija. I danas ćemo raditi pitanje i odgovori sa Novakom i Matejom o fudbalu. Danas ćemo snimati svetice FIFA 365, ja ću da snimam, samo on je napravio da ja snimam. Sad ćemo ovdje na stol, dođite. Evo, sad ću ja da vam pokažem. Evo ga Marko Reus, ovo ne znam. Evo je Barcelona, evo ga Messi tu. Evo imam te. Evo imam isto, tu sam imam te. Evo ga Mandžukić. Evo imam te. Evo imam, ne znam kako se zove. Oan. A da. Eto to, imam te. Imam ovog Guerrero. Evo taj. Evo Kontrao i Modrić. Evo taj. Ovo nešto, ne znam šta. Evo su Kinezi. To. Evo ga ovaj tim, kako se baš zove? Bayer. Evo to iz Barcelone. I evo ga ljudi. To sam ga ja dao. Evo ga ljudi Messi i Suarez. To sam ga ja dao. Evo su slova. To nije bitno. Sada ću da ti postavljam pitanja, a ti odgovaraš. Može? Sedni tu. A šta treba da odgovorim? Pa na neka pitanja. Ako ja? Sedni ovdje. Ovdje ću. A dobro. Prvo pitanje. Ko je ti omiljeni igrač? Messi. Dobro, znaš li koliko je dao gola? Ne. A u Ligi šampiona? Šta? Koliko je dao gola? Ne znam. Dobro, sad nije ovdje bolje. Ima više svetla, kao što vidite. Ima više svetla. I koji je tvoj najbolji gol? Najbolji gol jednom kad sam bio na treningu, ovako sam išao i ovako dao gol. Pa dobro. Da li imaš devojku? Ne. Što mi to pitaš? Sada ti meni postavljaš pitanja, a ja odgovorim. Ja sam Novak i morat ću sad Mati. Koji ti omiljeni igrač? Šta to radiš? Koji ti omiljeni igrač? Ronaldo. Cristiano Ronaldo? Da. Jel imaš ti devojku? Ne. A koji ti najbolji gol? Kada sam dao jednom sa pola terena. A pokaži nam kako, kao što sam ja. Ja? Ovdje bilo... Šta radiš to? Čekaj, ajde. Evo, ovdje bila lopta i ja sam samo ovako. Ja sam ovdje dao. Četvrtanje pitanje. Šta ti najviše voliš? Da snimam. Još nešto? Pa samo da snimam. Ali voliš da I da igraš? igram fudbal. To sam i htjela da ti pitam. I ljudi, to bi bilo to što se tiče. To bi bilo ove epizode. Hvala vam što ste gledali video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!